opet muzika, non stop pušta ovu muziku, ali nikako da se pojavi. Ako uočite, jel sam ga ja video? Zdravo svima, evo nas ponovo u novoj epizodi istraživanja ove jezive Minecraft Alfe 0.0.0. U prošloj epizodi smo se ovdje zaustavili gdje je požar i trenutno kreće mrak. Tako da, možemo da očekujemo da se desi nešto jezivo. Možda ću ja čak i da ostanem ovdje jer je ovdje dosta svetlo i mogu da vidim sve. Tako da ću sigurno preko noći ovdje da ostanem i da vidim da će nešto jezivo da se desi. Taman mogu još malo da istražem ovu šumu koja je zapaljena, možda pronađem nešto zanimljivo. U prošloj epizodi nebo je bilo jako čudno, svašta se izdešavalo, tako da sigurno postoji tu nešto. Samo mi je čudno što se ova drveća nisu zapalila. Lele, kakav požar. Pogledajte ovo na šta liči. I da, pogledao sam šta može da se pronađe u ovoj verziji. Možda se pronađe jedan duh, valjda se zove glitch, nisam siguran da li se on tako zove. Ali baš je onako izgličovan neki karakter, tako da ja mislim da će biti jako lagano da ga uočimo ako nam se pojavi uopšte. Kuću nisam pravio, u stvari jesam, da, pravio sam u prošloj epizodi, kako nisam. Ali sam je izgubio, možda ću nekada naiđem na tu kuću. Ovdje negdje, verovatno, u onom pravcu, verovatno. Ali nisam siguran. Svejedno, moramo da istražujemo, a ne da sedimo na jednom mjestu, jer tako verovatno nećemo ništa da pronađemo. Evo idem iz ove zapaljene šume. Iću ovim pravcem i vidjet ćemo šta će se desi. Ovdje vidim neku svetlost, ja mislim da je to lava, verovatno je lava, jel? Jeste lava? Jeste lava. Super. Tamo kao da sam vidio nešto, ali verovatno mi se samo učinilo. Tamo vidim neku svetlost, ali to je lava. I vidim opet... jer su to opet one kule od bedroka. I pogledajte ove čankove kako su isečeni. Ne znam zašto su takvi. Ili tamo vidim neki torč ili? Šta je ono tamo? Ovo je torč, jel ovo redstone torč? Sada ćemo da pogledamo odmah. Jeste, to je redstone torč. Ja ovo ovdje nisam postavio. Tamo su, gledajte koliko kula od bedroka. Redstone torč, možda ima nešto ispod njega, sad ću da vidim. Nema ništa. Uzet ću ga. I idemo ka ovim kulama da vidimo da li tu možemo nešto da pronađemo. Evo su te kule, ali sem njih nema ništa čudno više ovdje. U stvari čudno je što su ovako odmah pored. I nešto baš puno laguje ovaj Minecraft trenutno. Tako da ne znam da li je to zbog onog duha ili nemam pojma. Ne znam da li treba nešto da se uradi sa ovim... sa ovim kulama, ne verujem da treba. Opet je neko pustio muziku. Ne znam zašto pušta muziku kad neće da nam se pojavi. Opet, dva puta za redom. I to baš nešto... laguje. E, tamo opet ima neke... kule. Da li bi ja mogu da napravim brodić? I da otplovim do tamo, da vidimo da možemo tamo da pronađemo nešto. Evo ga. Idemo ka onim kulama. Opet još kula ima. Nešto se baš povećao broj ovih kula, ne znam da li je to okej ili... ne znam. Dobro, ovog puta nam se nije menjalo nebo onako. Vidite, one stoje na vodi, ove kule. Ajde, pratit ću ih pa možda naiđem na nešto, nemam pojma. Evo su i ove, i ništa čudno isto, nema sem tih kula.
Neko nam je još opet pustio muziku, ali to je to od tih čudnih događaja. Jer su ovo opet baklje? Jesu ovo su opet redstone baklje? Eto i to smo pronašli. Još jedna čudna stvar u ovoj verziji, što se postavljaju ovako redstone baklje od nijotkuda. Opet muzika je krenula, ali ovog duha nigde nema. Non stop pušta ovu muziku, ali nikako da se pojavi. Ako uočite... Jel sam ga ja video? Mislim da sam ga video ovdje. Ne znam da li sam ga... Da li sam uspio da ga vidim ili... Ili mi se samo učinilo. Možda samo lupam gluposti. Možda lupam gluposti, ne znam. Nadam se da jesam. Kako sam se naježio sada. Ovo je postalo opasno, tako da... Ne znam da li mi se samo učinilo. Ne znam da smo ga uhvatili, mislim da mi se učinilo, ali nisam siguran, vidjet ću to posle u videu. Tako da... Možda samo lupam gluposti, ne znam. Ako lupam gluposti, izvinite. I onako je... Jako kasno, tako da mi se pričinjavaju sigurno stvari. Ali stvarno se nadam da sam ga uočio i uhvatio. Ako jesmo, to znači da smo završili serijal. Mislim, ovaj, u Alfi 0.0.0. Ali, još malo ću ja da nastavim, jer možda uspijem da ga pronađem ponovo. Ovo su one... Znak. I will change your fate for the worse. Umri. Pogledajte koliko... Ili su se sad promenile to ili mi su... Kao da sam vidio tamo nešto. Na ovim znakovima piše... Promenit ću ti sudbinu na najgore. Umri. Ovo je postalo baš jezivo. Ova krava se dere ko nenormalna. Ova verzija je stvarno prokleta izgleda. Tako da molim vas, nemojte da igrate. Ja je igram da vi ne morate. Ponovo znakovi. Umri. Lela, ja non stop sam naježen dok igram ovu verziju. Ko zna na šta ću... Opet, muzika. Ja mislim da je sad krenulo baš opasno da bude. Možda da gledam malo bolje, jer možda ga stvarno sad uočim. Na onim znakovima je pisalo umri. Izgleda da stvarno želi da umrem, ali... Nećemo to da uradimo. Nego ćemo da ga ulovimo. Ne znam da li ima nešto na ovoj planini. Sada ćemo da pogledamo. Tamo su one kule, da to su one na kojima sam... Gdje sam bio. Već sam bio do tih kula. Nego ajde da idemo sad mi ka ovom pravcu. Jer mislim da tamo trebamo da... Mislim ne trebamo da idemo, nego... Tamo će da bude vjerovatno taj duh ili nešto. Gurnula me krava ili... Nemam pojma, nešto me opet guralo. Ićemo ovim pravcem, pa ćemo da vidimo šta će da se desi. I nažalost, dame i gospodo, tu se prekida snimanje jer mi se igrica krešovala i ceo svet se obrisao. Ali srećom, kada sam ponovo pogledao ceo snimak, video sam da smo ulovili tog jezivog duha. Tako da, dame i gospodo, mogu sa sigurnošću da tvrdim da je Minecraft Alpha 0.0.0 zaista ukleta i nemojte igrati jer je zaista jeziva. Ako želite da nastavim ovakve serijale sa ukletim verzijama Minecrafta i da pokušam da pronađem te duhove u tim verzijama, pišite mi u komentarima. A svima vama koji ste došli do ovde sa videom, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Potvrdili smo da je ova Minecraft Alpha zaista ukleta, a to neće bude i zadnji put jer ćemo potvrditi još neke verzije, nadam se da hoćemo. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!